O Avi Jovanu, učeniku Ave Pavla. Pričali su kako je Ava Jovan, učenik Ave Pavla, imao veliko poslušanje. U nekakvom pak mestu behu hunke među kojima se skrivala jedna hijena. Starac ugleda gojeđu balegu koja beše oko toga mesta, pa reče Jovanu da pođe i da je donese. A ovaj ga upita, a šta ću sa hijenom Avo? Starac šaleći se reče, ako kidiše na tebe svežije i donesi ovamo. I tako uveče brat pođe i gle hijena s mesta kidiše na njega. A on po starčim rečima povjeri da uhvati, hijena stane bežati, a on jureći za njom povika. Ava mi je rekao da te vežem, pa kada uhvati, on je sveza. A starac se zabrine i sede da ga čeka. I konačno ovaj se pojavi noseći vezanu hijenu. Videš i to starac se zadivi, poželeći da ga ponizi lupnu ga govoreći. Budalo, doneo si mi ovde glupog psa. I starac mesto odreši hijenu i pusti je da pobegne.